I ove godine novac prikupljen na osnovu odlaganja krivičnog gonjenja namenjen je realizaciji različitih projekata. U ovom fondu je 500 miliona dinara. Projekte na konkurs Ministarstva pravde mogu prijaviti fizička i pravna lica. Ovaj konkurs namenjen je svakom onom ko ima ideju u kojoj varuje neki segment javnog interesa. To je prva stvar. Znači da taj projekat doprinosi dati zadovoljenju nekog segmenta javnog interesa, a onda je važno da broj i kategorija lica koji imaju korist od tog projekta bude što veći. Novcem koji je pre nekoliko godina na ovom pozivu dobilo Narodno pozorište Pirot, finansirano je uređenje prostorija ove ustanove. Nam je to dosta značilo, s obzirom da stvarno u pozorištu nije se ništa ozbiljno ulagalo Za, za, za tu namenu. A mi smo ovaj, tražili i dobili smo kompletno su so promenili patos, to je laminat smo stavljali, električne instalacije su popravljene, vodovodna instalacija koja je isto bila ovaj, vrlo problematična, cugove koji su ovaj, isto bili problematični. U okrugu je do sada kroz ovaj konkurs tehnička škola u Pirotu dobila novac za nabavku CNC Glodalice. Centar za socijalni rad je 2016. godine realizovao projekat Ostanak na ognjištu Dostojanstvena starost, a dom za smeštaj starijih u Dimitrovgradu je iste godine dobio sredstva za nabavku sanitetskog vozila. Dom zdravlja u Beloj Palanci je dva puta do sada dobijao novac iz ovog fonda za nabavku nove opreme. Iz ministarstva kažu da je iz godine u godinu sve više prijavljenih i sve kvalitetnijih projekata. Tako da razbijamo polako onaj mit da smo mi narod koji ima koji je kreativan, ali ne ume da konkuriše da dobije neke pare. Tako da recimo prošle godine je bilo preko 1200 ovaj, kandidata za, za ovaj konkurs i preko 1200 projekata. Ni ove godine ne očekujemo ništa manje, to je jako onako težak i zahtevan zadatak za komisiju međutim ovaj saista je lepo videti da se ljudi na taj način trude da dođu do nekih sredstava koji će na neki vanredni način pomoći da reše neke njihove goruće probleme ministarstvo pravde ovaj javni poziv raspisuje šestu godinu za redom